taj moment mi dobijamo jedan grafikon i za preko 50 mišića u telu mi dobijemo jedan prelep izveštaj, prvo lateralne simetrije. Da li je moj levi pektoralis i desni isti? Da li je levi kvadriceps i desni kvadriceps isti? I znači samim tim u trenažnom procesu mi moramo da dajemo dosta nekih unilateralnih obrazaca pokreta. Šta znači unilateral? Radim samo desnu nogu, levu odmaram. U zavisnosti šta nam je taj izveštaj napisao. To smo sa Markom Bojkovićem radili, tome ćemo nešto kasnije možemo da pričamo. Onda dobijamo lateralnu simetriju, odnosno funkcionalnu simetriju zglobova. To je ključ. Mi na osnovu tog izveštaja vidimo nedostatke u zglobovima i mogućnost povrede. Znate šta to znači za povredu? Pa upravo skauti bi tu trebali da urade testiranje i može da kaže ovaj sportista jeste dobar, ali verovatnoća da se povredi je 50% jer mu je odnos kolena recimo 55% od dozvoljenih normativa 80. I onda sportsko-medicinski tim u svom izveštaju kaže ok, ali velika je rizik da se ovaj sportista povredi, zapravo mora da uđe u naš program priheba koji podrazumeva otklanjanje tih nedostataka, pa tek onda da u punom kapacitetu ga vi uzmete na teren. E, dosta sportista ide na neka motorička testiranja koja nisu fiziološka, nego vi radite neke skokove, radite pod naporom, dobiju blokade u mišić koji im je povređen i oni prolaze te testove. E, tu je propust sportsko-medicinskog tima, zato smo mi uveli standard i zlatne standarde u pregledima. Šta je zlatni standard? Zlatni standard vam je nešto što možete da koristite u nauči za naučno-istraživački rad. Znači, to ne zavisi od mog subjektivnog osjećaja nekog pregleda. Ako imate uređaj koji je dokazano, smije da se koristi za testiranje i validan u naučno-istraživačkom radu. Recimo, moj doktorat je bio za DEXA skeniranje telesnog sastava i DEXA skening je zlatni standard. I ja sam to upoređivao sa bioimpedancom, sa merenjem kožnih nabora i onda smo tražili korelacije i došli do određenog zaključka. I onda taj moj rad može da prođe negde u nekom međunarodnom časopisu, jer imam zlatni standard, imam na što da se pozovem. A ne, ja sam uradio sam, nešto sam sprčkao i kažem, eto, ja sam došao do tog zaključka. To je super. E tu je recimo, često vidim neke reklame za nešto, smršajte 10 kg, istraživanje pokazao. Koje je istraživanje? Koji je časopis to objavio? Može da objavi neki časopis s fakulteta, ajde neću da pominjem imena, koji nema kredibilitet, nema te faktore kvaliteta.